I kupila sam ih nešto, u stvari nisam nešto, napravila sam jednu spačku. Beja! To suzice tu, pa liđe ko te vraćaš. Sveti Nikola nije došao. Tu je neš sitno stavio. Kod nas Sveti Nikola ne dolazi. Ali zato mama Matea je najbolja. Da, da. Poslije spremam spačku, sad idem u školu. Znači ništa im nisam kupila za Svetog Nikolu jutro kao što ste vidjeli. Sad sam im kupila tu slatkiše, nikad im godinama ne kupujem ništa za Svetog Nikolu. Uvijek im kupim slatkiše, ujutro nije bilo ništa od slatkiša. Malo su bili onak vidno uzrujani da nisam bar čokoladu, onak su bili razočarani. Ali dobro, sad sam im kupila te slatkiše i zlatne šibe su za dobro djecu, ja imam dobro djecu. I kupila sam im nešto, u stvari nisam nešto, napravila sam jednu spačku. To se vozi kod Marija u auto, oni su to neš vidjeli, ali nisu oni uopće ni ne sumnjuju što je unutra. Tako da sad ću doći doma. To ću sve sakriti jer Milan tek dolazi u 8 iz škole, znači ništa dok svi ne budu na okupu, to kod mene ne pali. I onda ću ih nekako nešto, pa ću ja to sve brzo posložit, pa ću ih pozvati, jer sam im rekla da Sveti Nikola je cijeli dan, a ne ujutro kad se probudiš. Tako da pripremit ću spačku, jedva čekam da vidim te face kad otvore te poklone. Uglavnom, idemo to sakriti i sve pripremiti onda. Tiho tamo. Ne znam, morate to skupa, ajde dođite tu, kaj sad? Ne, ali viš, ovo nije fair. Ajde sad da vidim. Ajde, čekamo. Jesi obukla majčicu? Oni su se tek probudili, oni su mrtvi. Ajde. Da, da, nošo Sveti Nikola, tralala. Čekaj, sam malo. Ajde sad sjednite na pod. Ajde, to je svakom po dva. Sveti Nikola vidio da ste vi dobri. Ajde, svako tu. Eleni, sam malo. Ajde, Raul, dođi tu, sam malo. Sam, tu moraš doći pored Nikolasa. Morate, ti Nikolas imate jedan zajednički poklon. Pa Elen samo za sebe. Pa vidjet ćeš, da. Je li vaš veći skuplji? Ajde, Elen, ti uzmi svoj poklon. Da, ajde. Evo tebi tvoj. U isto vrijeme želim da otvorite. Sam malo. Ajde, Raul, sjedni se ovdje. Ajde. Ajde, sjednite. U isto vrijeme. Ajde, u isto vrijeme. Ja kad kažem 3-4 sad, vi to morate rastrgati. Moram i kao pogoditi što bi to moglo biti. Ajde. Ajde. Kaj ti, Mišelen, da je to? Pa valjda nisu neke legići. Nekako kutija je čudno. Ajde, idemo. 3, 4, sad! Ajde, dobro, da vidimo ko je brz. Beja! Ajde, da vidimo ko je brz. Beja! O, jeste, mama. Kaže, tako je slavije. Čekaj, ali nemoj do kraja otvori, dok oni ne onda. Wow, vidi autiče ste dobili, je. Vidi autiče ste, kaj ste dobila? Vidi, wow, vidi ovo, je, ovo je super. Čekaj, tu ima dva autiča, za tebe i za... Ja sam se taj
kaj kažete, jel dobro? Meni smo da je ovo za bebe. Raul, pa ti si u šoku. Raul, si ti u šoku. Nikola su dobro, sviđa. Kaj, jel to hvala? Dobro, ajmo dalje. To je baka ostavila svima novce po 10 eura, to su negdje rovili tvoje. Ostavila ti je na stolu. Super. Kaj, jel vam se sviđa da vidimo ovo? Što, onda to znam, to ne! Dobro, djeco, kako vam se sviđa Sveti Nikola? To je to, čekaj, pa dvije su tvoje. Ta, možda sam zamijenila. Čekaj, ali još jedna je ova dvoje dole tvoje. Mogu sad ja vidjeti kaj sam dobila? A jeste vidjeli kaj sam? I šibe vam je donio Sveti Nikola. Evo ti, Jelen, snimaj. Sveti Nikola vam je donio šibe zato kaj... Kaj si ti dobila? Dobila sam, gledaj lijepo piše, najbolja supruga na svijetu posebno izdanje. Ajde da vidimo kaj si dobila unutra. O, to nam je ostalo, mislim, to sve kaj si potrošila, to je ostalo od love. Stvarno. Da. Umjesto da mi je stavio 500 eura, gledaj mi je dao posebno izdanje od 2 eura. Ja, yeah, da. Ja sam posebno izdanje od 10 eura. Ne, to... ovo mi je lijepo. Okay, ovdje si sve idu. Rekao. Ovdje. Da. Jasno ko da. Dobro. Sada šimo što i često meni bora. Aha, sad idemo dalje. Ja sam kupio poklone i set Nikoli za Božić, tako da... Ne, ja bi samo za Sveti Nikolu. Pa da, za Božić onda nešto dobiti. Evo, sve... priznajte da sam najjaču foru napravila. Ne, moramo. Bolje. Ja bi rađe za Božić. Ajde, ajde da vidimo sad, Raul nosi poklone. Ajde, čekamo. Ne, pa morate sjeti. Evo, sjedemo, evo, sješt ćemo. Moraš ne vidjeti taj tamo da to snimaš. Pa snimam, pa odi po to. Pa sebe ne vidiš. Pa nema vez. Ajme, to nam je... E, to sad morate obući, onda idu. Sad moramo obući čarape. Dobro. Ajde, sam mala. Ja, nije Božić da ti piše ovo, ovo. Božiće, kak nije. To je sad smaniš jebo. A gledo, sad daj škare. Prste. Evo Nikola se još oblače čarapice, Ajde, stavi sad dok... Ajde. Ajde, stavite noge ovako. Ovako stavite dvije ovako. Ne mogu. Ajde, Nikola. Ajde, Nikolas. Nisu čarapice, baš jeftina. Nisu jeftina. Koliko si para potrošio? 200 eura. Krasno. Dobro, pa kaj po svoje, 10 eura po svoje. Može? Može. Čekaj. Pre dobro. Kaj sad slijedi, Raul? Čekaj, evo sad. Ko zna kaj je ovo? Tamo novak je volim čara, pa mam malo sto. Pa ne mogu ne dodam raz, baš ove godine bilo više ste veliki, pa morate naučit da ste veliki. Sitnica. Kad smo veliki, još bolje stvari moramo dobivati. Zvok, pa onda si sam kupio. Ne, veliki. Pa dobro, kaj sam ja se vidio? Sa zlatnim šibama idu u curao, zato su bile bolje, ali pa su bile... Ajme, daj pet sekam, daj pet. Hvala, sine. Točno. Da, sada idu posljednji posljednji. Ajde. Evo. Prvo ide mama, tata, Nikola, sjelen, zato sam ja nema. Jelen si najmanje kupio. Zakaj? Ja mislim da Jelen je najviše kupio. Kaj? Ja mislim da je... Kaj kaži Nikola? Kaj što tebi daj? Ostavite mi to, gledaj, to je moj poklon. Pogledaj kako... Hvala ti, sin, mogu ti pusu dat? Ne, samo odmah. Odmah otvaram. Jelen, možeš primit mom te moje dok ja otvaram? Evo. Znači, najviše volim. Okay. Ajme, znači, je li moguće da je moj meni sin kupio... Džembe. Jo, doći. Evo ti čekaj još ovo. Još to, sve za mene. To je sigurno na slovo. Aha, mislim da znam. Ja sam preuzbuđena, ja ovoliko poklona nisam nikad dobila. Ja mislim, znaš da kaj si to sve mali kupi? A to ono, trebica ono. Da potkupiš za Božić. Ajme, kak je ovo lijepo. Kad... Znaš otkud je to? Ne. Iz Douglas. Stvarno? A kak se to otvori, sine? Ne znam. Da, ja ću ti predrži. Evo. Nema veze. Kako se bude mama? Mama će da, preuzbuđena je mama. Vi znate da mama jako vole poklon. Ja isto poklonimo iz života. Ajme, gledi kaj je meni moj sin.
Pa ti si najbolji sin na svijetu, pa nekog otkaj se rekaj oči. Sada idemo na tatu. Pogledaj kak je on meni. Pasta za zube. Super. Hvala ti, presretna sam što te imam. Ajde. Mojte ga kao meni kupio, lijepo za moj posao, da meni nije zima, hvala. Presretna sam, preuzbuđena sam. Predivna, a mekada. Joj, moj sin. Kak je on to sve lijepo smislio. Rodila mama. Ne možemo što sve dobiti. Ti jedni keksi. A, dobro, već ti jedan poklon, I, evo ti ovo tu da imaš za auto da više ne serviš Dior sama. A, Dior, a? A, VIP, onaj fini, a. To je preskupo, zašto? Da je serio, gleda nam želo, brat, miliona posto. A, pa ima, pa čovjek radi je. Znači, uložio je svoju zaradu u poklone, svaka. Sve ono kaj si pojel, je li ima još kaj? Ne, to je tako. Neka ročanica unutra da nije skrivan, da ne bih bacio. Daj da vidimo majicu koju si dobio. Nema, nema, nema. O, da, da, grim. Aaaa! Vrha! Da, meni da Excel. Ajme. Čekaj. Jesi, jesi, vidi ti se. Da, da. Ajde, čekaj, pa da se vidi to, pa nije mišići. Ajde, lijepo. Ajmo dalje. Da, da, hvala, hvala. Dobro. Ali ja ti to ne jedem više, ja sam na dijeti. Jesi. Evo, tamo imaš još paketko. Elen, slušaj me, ne idemo u teretanu. Budemo sljedeći tjedan, jel da? Ne, idem ja sutra. Kak sutra? Sutra imaš trening. Sve dobro. E, da, sutra si ujutro. Ko je zlako, deda? Tata? Se čuo kaj ti rekao? To ti je prefin. Evo ga i tebi jedna. Kako se ovo plati da me mene pitaš? 5 eura. Što je 5 kuna? Da idemo, kaj si ti dobio? Da idemo, kaj si ti dobio, braceka. Isto. Nije imala isto. O, dobro, nema veze, ali kaj ovo mi piše? Aha. Kaj piše? Still waiting. Still waiting. Dobro, dobro, dobro. Evo ti još nešto. Još nešto? Aha, da. Isuse. Aha, okej. Okay. Znam šta. Da, znam. O, vidi kaj ti... Ajme, koliko si me maltro sprajmala. Ej, sam da se prisjetim onog videa. Da? Mogu probati. Ne možeš probati, ti skejtala si u onom videu. Prime sad bi probala. Ajmo. I sad kraljica na kraj. Isuse, dečko. Sam mi kupio neke majice. Deda, ti snijam. Da, gdje? Pa zašto? Ima već mi. Ošto baš jedan poklon, šta ja sam ti malo mašnji. Oooo, pa neki mali poklončić. A kada je to? Kinder jaje. Već, kaj je rekla? Kinder jaje. Nije. Nije. Ja znam što je. A si ga sam ostao buras. Ajde, sestra slatka. Jesi ga zavrlo? Da ti nije hladno. Sam tvaraj. Da ti tim se. O Bože, kako hvala pa dobiti ove godine. Meri Krisme. Kaj su to štrample? A ne čarape. Još jedne, neće ti biti ima za noge. Hvala. Jesmo sad. Imamo još jedan. Da vidimo. Piti, piti, piti. E, ali ja mislim da je na taj najviše poklon potrošen. Ja nije on mogao kupiti. I treba, i treba. Nije mogao kupiti jedno. Mok je nešto za šminku, dobro. Ma nije sestra, za šminku. Sestra, ali... No. Sestra. Rul se sam miče, ne da bog da ga neko slika. Zašto ne voliš slikat? Ej, sad nijema lopicu, dva. Ajde. E, ali čekaj, a ko će onda ovo sveće pokupiti? Vi. Raul? A on je to donesio.
Hoćeš probat sad pogodit šta je? Premaš li da ne znaš koliko? Hajde da vidimo. Mislim da nije. Samo je gledat cijenu, zaboravit ću s tim. Nema veze to. Pa ti nisam ovo vidio, je. Čekaj, kaj si to kupio? Uuuu, da, glas moj. Uuuu, pa mi je najskuplje. Pa kako on odmah ide, gledaj. Se istrošio. Dobar dan. Pa good morning. Ja sam to tek poslije saznam šta je. Ja to sam kupio. Šta je to ili? Koliko to slojeva imam. Mogu znat otvorit onda. O, dobar dan, braco. To ima takvih 5, ja mislim. Da, ček. Ajme, kak je lijepo. Isus ti, Kriš, pomogao. Čekaj. Kak da to je? Aha, evo ga. Ajme, brut. Ja mislio lepeza će izaći. Mislim da se tu može razdvojiti, tu posredini. Prekrasno. E da, onda se te... E da. Wow. Ko ne bi takvog vrata? Čekaj, imamo još ja. Okay. Još daj, ja. Daj, čekam za nju, da. Za mene? Pa da, još za tebe. Za nju? Pa ja sam mislila da je to taj poklon. Jel ti vidiš koliko on voli? To ti je sve zato kaj si ti ja, starija tako, sestra tako. I kaj si ga uvijek svuda vukla. Snimamo, snimamo. Snimamo. Aha. Odgajala si ga. Kupi jedno neke, kupi njih. E, to sam ja vidio. Ha, da, to sam. Ja, dobro, a? 100 eura sam sam na tebe bacio. Isuse. Ajme. Ajme. Nemoj plakat. Baš puno više nego kaj si za krizmu dobila. Ajme, kak lijepo, buco, i mene si rasplako. Viš ti koliko je njima Ellen znači, koliko ona o njima brine. Hvala. Jel' tak, Ellen? Ajme, El. Jel' gotovo? Da. Gotovo? Hvala ti, sine. Znači... Hvala, brate. Čekaj, vi Raulu niste ništa kupili? Ne. Ništa? Još je Božić. A, onda. Jesu to suzice tu, pa liđe ko te braca izbacio iz tog. Evo, čem se ona veseli. Oni žive da ti tata pustu, da. Ja mogu ja danas spavat s tobom da se mazimo? Daj ga i ti, ja ću ga mazim. Nemojte ga, znate da je Raulu to sve krinč. Jelen, i šta imate red za kraj videa? Ništa. Dobro, sad si prestala pak dojam. Jel si očekivala ovo od svog vrata? Ne. Ne? Najbolji su bilo čarape. Iznenadio, te u šoku si, vidim. Kako je mišljenje bilo kad je došla tedi na blagini s ovim? Je li to sa curu ili sestru? Ja sam prvo kupio te roze, ja sam se sjetio da ti te ne voliš baš, nego one Kinder Joy. I onda sam kupio još u Garden Mall. Da, to je. A vrlo? Ja neću, ja ne volim. Kako, tu šao Kinder? Ne. Kješ pazi roze. Joj, znaš da. Kaj, ja sam na dijeti i neću. Prejak si, bravo. Nadamo se da vam je bio super naš video Sveti Nikola. Aaaa!